Tenis, to sam rekao malo pre i Totiju. Vas dvojica, kad odigrate, to je drugo i prvo ti čestitam za igru, za trud, za zalaganje, za dva gola. I kad igraš ti, ipak je sve drugačije. Hvala ti. Pa, hvala vama, hvala na čestitkama. Videli ste, danas smo bili jedna kompaktna ekipa, bez obzira što možda Hajduk Veljko nije u poslednje vreme ona ekipa koja je bila u prethodnih godina, ali eto, kad igramo svi kompaktno i kad se od nas traži ono što radimo na treningu, prenosimo na utakmici, to na kraju, evo, dali smo tri gola, promašili penal, imali prečku.